Zahvalivši se prethodnom treneru Žarku Lazetiću, koji karijeru nastavlja u fudbalskom klubu TSC Bačka Topola, na svemu što je do sada uradio za klub, Bojan Leontijević, sportski direktor fudbalskog kluba Metalac, naglasio je da veruje u dobar izbor novog trenera koji već ima zavidnu sportsku biografiju. Mi se okrećemo nečemu što je budućnost za naš klub i, kako neko reče, jako je važno i potrudili smo se da nastavimo tradiciju dobrih izbora kada je generalno kadriranje u pitanju u našem klubu. Mislim da smo uradili ispravnu stvar i da smo ponovo na jako dobrom putu. Ovim putem pred vama je novi šef stručnog štaba, gospodin Milija Žižić. Dobro poznato ime u fudbalskim krugovima, dakle neko koga smo prepoznali kao osobu koja će vrednostima koje zagovara i svemu onome što nosi sa sobom dostojanstveno reprezentovati naš klub i koji će zajedno naravno sa svojim timom i u sve nas ovde naš klub podići na jedan viši nivo. Gospodin Žižić je do sada imao jak uspeha u poslu kojim se bavio, naravno u poslu fudbalskog trenera i u radu sa mlađim uzrasnim kategorijama, ima jedan dobar razvojni put što je za nas jako važno. Žižić je naglasio da mu je velika čast što će imati prilike da radi u jednom organizovanom sportskom klubu sa dugom tradicijom i da će svoje iskustvo i znanje preneti igračima kako bi zajedno kao tim ostvarili još veće uspehe. Meni je izuzetno drago što sam ja danas u Milanovcu i što ću imati prilike da radim u jednom kvalitetnom i organizovanom klubu kao što je Metalac sa čestitim ljudima, što meni pričinjava veliko zadovoljstvo. S druge strane, ja vrlo dobro poznajem rukovodstvo kluba, stručni igrački kadar. Očekujem da ću u narednim danima vrlo brzo upoznati kompletnu radnu zajednicu, što mi je cilj, prioniti u poslu i zakotrljati jedan kvalitetan trenažni proces koji će, ako Bog da, dati rezultate. Do kraja jeseni klub očekuje još tri prvenstvene i jedna kup utakmica. Već sutra igra se meč protiv Radničkog iz Novog Beograda. Rajko Nešković, predsednik fudbalskog kluba Metalac, rekao je da novi trener može računati na punu podršku uprave kluba. Posebno me raduje što je mlad, a da kažem iskusan. Od danas, već od današnjeg treninga, krećemo u nove rezultate. Zaboravimo šta je bilo, očekujem da će tako i biti. Već sutra na Novom Beogradu krećemo dalje. Punu podršku će da ima od nas jedno uzajamno razumevanje. Iako svesni da ekipu očekuje ozbiljan timski rad, u fudbalskom klubu Metalac su optimistični za opstanak kluba u ligi, jer to Metalac i grad Gornji Milanovac, kažu, zaslužuju.